ova vlada je čvrsta na stanovištu da ne samo u Srbijagasu nego i u javnom sektoru uvede dakle jednu potpuno novu politiku i mi koji rukovodimo dakle tim preduzećima nema tu šta da razmišljamo, mora se postupati onako kako to vlada Republike Srbije bude zahtevala, ali to je teško preko noći uraditi, jer evo sad možemo li da isključimo Petrohemiju, možemo li da isključimo Željezaru, možemo li da isključimo sve toplane, sve škole, sve bolnice. Jako je to teško uraditi zavrtanjem ventila i blokiranjem firmi. Dakle, treba nam neko vreme u dogovoru sa državom, vi znate da je to do kraja juna meseca što se tiče preduzeća u restrukturiranju, da se stvari dovede na svoje i da se taj finansijski gep polako, da kažem, prevuče ili ka refinansiranju ili ka javnom dugu, a da Srbijagas negde od juna iduće godine posluje po onako kako je to po metodologiji, po zakonu i predviđeno. Dakle, profitabilno, a gas koji se isporučuje da se plaća i da njegova cena bude ekonomski realna. Dakle, suština ovde jeste da nam treba neko vreme da bismo sve te stvari doveli na svoje mesto i mi ćemo to uraditi.